Mislim, ostavka premijera nikada nije bila jedna od naših zahteva. Naši zahtevi su strogo i direktno, jednostavno upućeni tužilaštvu. Naš zahtev nikada nije bio upućen niti šefu države, niti vladi. Ovo što se dogodilo samo pokazuje društveni uticaj koji blokade i protesti građana mogu da imaju i imaju. Jednostavno, sada se već narod budi, više nisu samo studenti ti koji pokazuju svoje nezadovoljstvo, već pokazuju i različite druge društvene grupe, mlađih i starijih, takođe i đaka. I jednostavno, ovo samo pokazuje pritisak koji se stvorio u društvu da se ovako nešto učini. Sada kakve će posledice biti toga, ne znamo i ne treba još govorimo o tome, ali svakako da ovo u redu, jedna jeste pobeda, može da se smatra da je jedno zadovoljstvo u tom smislu što smo nešto učinili, ali jedan od naših zahteva nije ispunjen još uvek do kraja, tako da smo mi ovde i dalje dok zahtevi ne budu ispunjeni. Veoma smo zadovoljni uspesima koje smo izvršili i pritiscima koje smo dali na vlast, ali mi ne tražimo ostavke funkcionera, već tražimo ispunjenje zahteva i tražimo da ova država od policijske zaista postane pravna država i da od autokratije napravimo demokratiju. Zato što ovo, znate, ovo nije pravna država, ovo je policijska država, ovo nije demokratija, ovo je autokratija i to je konkretno autoritarni režim. S obzirom na to da on jeste bio u protesti, da je 96. Tako je, ima on i taj, da. Problem sa ovim protestima nije samo činjenica da postoji puno tenzije i puno incidenata. Problem sa trenutnom situacijom u Srbiji jeste činjenica što se ne nazire rešenje. Niko ne komunicira čak nijedno rešenje. Vlast već duže vremena ne pominje izbore kao izlaz iz krize. Takođe, nije realno očekivati da bi studenti sa ovom energijom na ulicama bili zadovoljni ispunjavanjem četiri zahteva. Čini mi se, i to je odgovor na ovo pitanje, čini mi se zapravo da se sada ide u pravcu jednog dugoročnog iscrpljivanja dve strane, jedne dugoročne igre nerava u kojoj jedna od dve strane treba da, uslovno rečeno, izađe kao pobednik. On je to potencirao. Potpuno ne znam zašto. Za vlast bi pobeda bila umrtljivanje i utišavanje protesta, čak i ako bi bile relativno veliki, ako se ne bi širili. Za studente bi dodatna paraliza, paraliza institucija ili dodatno širenje bio taj uspeh koji bi eventualno mogao da utiče na vlast da koriguje svoju odluku po pitanju prelazne vlade. Ali i za tu odluku vreme curi, jer prelazna vlada ne postoji kao pravni institut. Prelazna vlada se formira kao i bilo koja druga vlada. Tako da i za tu prelaznu vladu ne postoji previše vremena, nego onih 30 dana o kojima je reč bila nakon podnošenja ostavke premijera Vučevića. A vole ga. Vole ga zapravo. Amerikanci vrlo... Ali ja i dalje sumnjam da će protesti biti toliko masovni da mogu da parališu institucije i da pritisnu vlast na formiranje prelazne vlade. Čini mi se da prelazna vlada u ovom momentu, kao vlada koja bi trebalo da sadrži opoziciju ili eksperte, nije toliko realna jer izostaje i međunarodna podrška toj ideji, izostaje i politička artikulacija protesta, izostaje i veći balans političke moći između različitih aktera da bi se ta ideja realizovala. Ako bi vlast pristala na prelaznu vladu, ona bi faktički predala vlast bez izbora.